Da, Vlada Mini Studio B, pitanje za Sašu Radulovića. Dakle, još jednom ako možete da pojasnite oko izborne liste na Vračaru, dakle, kako je moguće ako ovi ljudi tvrde da je postojala jedna lista na kojoj su ne bili, kako je moguće da izbacujete te ljude, da ponovo pravite listu, overavate, potpisujete? To je vaše pitanje. Da, za Sašu Radulovića. Da. Dobro, još želim pojašnjenje. Ja sam više puta objasnio i vama takođe, pošto Studio B nije medij, mi na pitanje Studio B nećemo odgovarati. Zaista vas poštujem, ispoštovao sam, saslušao sam konferenciju za novinare. Dakle, molim vas, nemojte da vređate. Ja vas ne vređam, nemojte ni vi mene da vređate. Nemojte da vređate nijedan medij. Nećemo. Ovo, tačite, bravo. Bravo. Nemojte. Neću vam dozvoliti da vređate nijedan medij. Ja sam vam saslušao, dozvolite mi da postavim pitanje i odgovorite mi na pitanje. U redu, samo jedan po jedan, nemojte sad svi. U redu. Treba uzeti mikrofon. Da. Verujte mi, Gospodine, ja nemam razgovor sa vama, ja želim da se niste na konferenciju za novinare, gospodine. Jedina zvalična grupa građana odgovornost imaju. Ko još od novinara želi da vidi falsifikate?